hoćete svi od mene? Ništa hoće, moj problem. Evo, Zarina rekla da si se smijala kad je pričala. Ali to nije istina, to nije istina. Nemoj ako se družiš s njom i to ti je dobar prijatelj to da radiš. Neću nisati da se družim, hoćeš Boga mi. Ja šta god da radim ovde, boli me. Opet mi baku mi priču sa zauzetim muškarcem. Ja ovdje ne sam ni sa kim da se družim. Šta je ovo? Hoćeš, ajde kreni. Boli me više za ove rijaliti za sve. Došla sam volja da se izbavim iz govana koju sam se ugrat. Dobro, ajde, nisi ti u kakve govi. Neće sam baka proživala, niko ne zna. Ti meni pričaš za neke stvari, ti ideš kog što sam ja prošla dva meseca na polju, bre. Dobro, šta si prošla? Na lekovima sam završila, jesi ti normalna. Pako nisam iz kuće mogla da izađem. Iz kuće nisam mogla da izađem, bre. Jesi normalna, kakav je, kakav sloba. Dok su oni rempačili, ja sam ne dala kuću, drala glavu od zid. A zašto? Zašto sam se zaljubila u Skota, eto zašto? Eto zašto? Jesi imala podršku, jesi ti je bilo sve super, jesi izašla? Šta? Što se nisi izdigla? Šta? Desi, kako da si izdigla? Ura, sama sebi praviš problem. I ovdje si sama sebi pravila problem. Što sam napravila problem? Što se vidiš s tim? Što nisi išla, družila se, si bila na moru, jesi pričala. I to se radila i ovdje. Ti si se ubijala u pojam i išla dok se on družio sa svima. Ti sama gradiš tako. Zato što sam bila debil, šta je problem? Ali onda si napolje bila debil. Ali to je moja greška. Ne, napolje nisam mogla da živim od ljudi. Izgubila sam posao, niko nije teo da me angažuje da radim. Bre, moji roditelji, niko ništa nije radio više. Šta pričaš? Nisam mogla da živim normalno. Niko me nije hteo više. Bila sam najgora ljubavnica na svetu. Omržena u celoj Srbiji. Čemu, Jovana, nisi u pravu. Pristrast. Da si nisi u pravu. Ne znaš ko šta sam prošla, psihički sam odlepila totalno. Šta mi ćeš da pijem rekom iz dosade, šta? Čuš. Šta mi ćeš da tela da uđem ovde opet? Morala sam, to mi je bio jedini način da spasem svoju porodicu jer su ušli u pakao zbog mene i moje greške. Kako ne razumeš to? Šta bi ti uradila za svoju porodicu? Šta bi uradila? I bi pustila da trunu ili bi se borila za njih? Nisi u pravu i vidit ćeš kada tada si pogrešila jako. Da imaš pogrešno mišljenje. Pa šta pogrešno? Ja tebi ništa nisam uradila. Ti si meni svašta uradila. Šta sam ti uradila? Nemoj da me zajebavaš, pišeš pisma Sanji da su joj drugarica. Vama ono što ti priča, ova smešta i govoriš, to nisu sitnice. Ja zbog Jelenom neću, zbog Jelene, zbog one sitnice, ja neću da pričam s Jelenom da joj se obrati. Mene je to povredilo. Jel me razumeš? Ja nju znam 12 godina iz grada. Isto i 100 aftera i priča i sve. Mene je povredilo da neko to iskomentariše. Isto tako me je povredilo da ti s kojom sam imala čak nešto i bila prijatelj i tu sam zlagala da pričaš to. Ti ne shvataš. Mene mogu tako, ja sa svojim najboljim drugom iz detinjstva ne pričam. Razumeš? Ja mogu da tolerišem ovde i da lizujem neke ljude, da se družim sa svima, ali neću. Mene je juče pogodila, ja cijel dan mislim da sam smorena, što? Smorena sam jer mi je prvo, mi je ono, sinoć mi je bilo katastrofa. Došla sam, popila sam lek da odem da se iskuliram jer ne želim da se svađam sa njom. Razumeš da ide jer to će, znam kakva je ona, znam kako sam ja. E isto tako s tobom. Čutim, trpim, idem i dođem, kažem ovde, objasnim zbog čega i ti ćutiš. E ja onda napolje ispada lažom, pričaš ovde po realitiju, zamisli da dala je poruka. Ne, nego ću da budem ja lažem od tvoje mame i Miša. Šta ima u porukama? Šta smo se ti, ja ne znam, imali? Šta ima u porukama? Čekaj, šta? Ako ćemo tako, što ne kažeš onda da ja nisam lažao? Što ne kažeš da nisam lažao? Ja nisam nekada se ti lažao. Šta ti šalješ? Šta ti pokazuješ moje tvoje poruke? Zato što tvoja mama je došla meni i rekla kako ja lažem, kako sam ja loša. Ja i Sanja smo svjesne da ti tu nisam, a te krivimo jednim djelom što si ti mogla da utičeš svoj mam. Ja bi moje mami jedna. Jer me razumeš, ja naravno, Luna, ja nisam dala, to dala sam samo da pokažem da ni jednu reč nisam lagala. Piše tačno lepo da je bilo šta je bilo na splavu sve. Lagala sam ja, ja ne bi, ti misliš da bi ja rekla, ja sam u Sanju odmah rekla za vece, čim sam se smula. Ti misliš da bi ja rekla, Sanja nije reč jednu rekla, sve je znala. E onda sam ja tvoj mami, Adam je bio tu, svi su me napadali, nišli bre, troj da me biju, bre, sti normalno. Šta je to bilo? To je bio porukom. Ja ne znam šta je bilo. E pa ja ti pričam. E onda da ja ne bi ispala lažno, ti misliš da se ja ponosim što sam morala da dajem poruke? Ja sam sedala u kući i rekao, ja ne znam šta da radim. Ja sam da pogrešim nekad u životu. Ne znam sam ja pogrešim. Ako ti je toliko krivo što nisi zvala mene sada da se izviniš. Šta? Što? Skoro da se izvinim? Za šta? Pa sebi? Koja si mi blokirala svuda? Že misliš da nisam tala da te zovem? Šta? Pa što nisi? Imaš moj broj telefona, imaš moj broj. Što nisi okrenula? Što nisi rekla, Jovana, Sanja, mnogo mi je krivo što ovo mama radi, ja nemam veze s tim.